Plivački maraton na Velebitskom jezeru kod Velebita održan je sedmi put u okviru proslave jubileja 100-godišnjice osnivanja Velebita i Dana sela. Na Velebitskom jezeru nastupilo je oko 80 plivača iz 12 klubova. Na stazi od 5 km nastupila su 23 plivača, na 2 km plivalo je njih 41, a najmlađi su učestvovali u revijalnim trkama na 100 i 200 metara. Uz podršku domaćina iz plivačkog kluba Kanjiža u ulozi vrhovnog sudije bio je Nedeljko Duduković iz Sombora. Od prvog maratona sam ovde. Ovaj maraton ima specifičnu energiju, mnogo je lep i osoben. Jezero Velebit je divno jezero. Organizacija maratona je uvek na visokom nivou i mogu da kažem i gostoljubivost ovih ljudi ovde je na visokom nivou. To mi osjećamo maratonci, zato dolazimo ovde eto, svake godine. Ja već dolazim desetak najmanje godina. Drago mi je što sam ponovo ovde. Prošle godine zbog COVID-a nismo imali takmičenje. Pretprošle godine sam bio zauzet, nisam mogao doći u istom terminu. Tako da mi je srce veliko. I što vidim ovo je ovoliko maratonaca i vidim da je jezero, da je toplo, mislim, za nas maratonce i vidim da će biti dobra organizacija. Tako da mi je mnogo drago što srećem moje prijatelje i da se vidimo posle duže vremena. Među učesnicima su bili članovi dva plivačka kluba iz Kanjiže, plivačkog kluba Kanjiža koji je organizator takmičenja i novoosnovanog kluba Šar koji je na sportskoj sceni Kanjiže novi klub. Trener plivačkog kluba Kanjiža Rudolf Kormoš ističe da su plivači lepo prihvaćeni u selu Velebit. Pa nama je dosta lako zato što imamo podršku od sela Velebita. Znači oni dosta nam pomognu, a ove stvari što treba bova i take stvari i to mi postavljamo, dobijemo čamce iz kapitanskog rejta i onih zahvalni smo za to i tako sedmi put već tako možemo da organizujemo taj manifestaciju. Sa koliko takmičara učestvujete domaćih? Pa domaćih tačno sad ne znam, ali negde oko 25 naših iz plivačkog kluba ima. I ovo je jedna prilika kad ste domaćini, a inače idete na sve druge maratone koje organizuje Savez za daljinsko i master plivanje. Da, idemo na svako plivanje, takmičenje i tako dobijemo i bodove i tako možemo da posle da pobedimo na kupu. Bili ste više puta najbolja ekipa. Da, bili smo već 5-6 puta državni prvaci i nadamo se da možemo i to da nastavimo. Cilj nam je bio da što više mlade dece okupimo, mlade ljude da okupimo, da ih vaspitamo za ovom načinu života, da ih naučimo da plivamo, da naučimo da ih da plivaju i da uspešno učestvujemo na ovim daljinskim maratonima. Ove sezone smo dobro počeli, uspeli smo da organizujemo školu plivanja na Tisi u trajanju od 10 dana. Napravili smo pripreme u Banji Kanjiži 5 dana, što su bile uspešne pripreme, vide se rezultati i nadam se da ćemo tako nastaviti i dalje u sezonu. Evo, plivački maraton na Velebitskom jezeru, jedan je u nizu takmičenja koje očekuje plivače. Da, ovde na Velebitu su predivni uslovi. Nadam se da će organizacija biti dobra. Puno se plivača okupilo, dobar je odziv bio, velika je konkurencija u svakoj kategoriji i nadam se jednom uspešnom takmičenju što se tiče našeg udruženja. Najbolji u svim uzrastima dobili su pehare, medalje i diplome koje su dodeljene na svečanosti u centru Velebita. Među najuspešnijima u svom uzrastu za najmlađe plivače bio je Lenard Sić iz Novog Kneževca, član plivačkog kluba Kanjiža. Dobar je, nije hladna voda, nije ni vruća. I pa, priplivao sam u sprint, a nije bio jako puno. Vidim, ostavio si rivale dosta. Da. Koliko treniraš plivanje? 3 godine. I gdje treniraš, uvek u Kanjiži? Da, i još u Kanjiži plivam, u Potise. Znači, voliš plivanje? Da, jako. Volim da plivam jer pa voda je, da se ne bojimo vode kad idem na more ili na negde Tisu. I volim da sam brzo.